Prepuna ambulanta ljudi u selu Gornja Sabanta, a nije reč o pregledu, već o susretu sa doktorkom koja je postala porodični lekar svake kuće u ovom šumadijskom selu. Meštani Gornje Sabante sa doktorkom Miroslavom Bajić tokom pune tri decenije njenog rada u ambulanti Doma zdravlja izgradili su odnos pun poverenja, ljubavi i dobrote. Njen odlazak u penziju doživjeli su emotivno, kao i sama doktorka. Samo inicijativno su se okupili tokom njenog posljednjeg radnog dana u avgustu i priredili joj prigodan ispraćaj. Malo je primjera da pacijenti organizovani ovako iskažu zahvalnost. I tokom prvih dana jeseni ponovo su je dočekali kako bi se simbolično odužili za njenu posvećenost. Ako smo svi, zalažemo se za očuvanje sela i poboljšanje uslova života i rada na selu, naša doktorka Mira, koja je ovdje provela svoj radni vek dugačak tri decenije, ona je stvarno veliki doprinos učinila poboljšanju zdravstvenog stanja i uslova života naših meštana u ova 5-6 sela. Po svakom vremenu i lošem i lepom dolazila je ti tri decenije i pošto sad odlazi u zasluženu penziju, mi meštani Gornje Sabante smo simbolično sa jednim zlatnikom, sa likom Majke Božje Bogorodice, na kojima je izgravirana posveta za doktorku, poklanjamo joj to, ako je ona nas lečila i čuvala od raznih bolesti, želimo da ova ikona i ovaj zlatnik čuva nju i njenu porodicu u daljem životu. Doktorka Mira je, prosto rečeno, naš porodični lekar. Imala sam bolesne starije ljude u kući koje je ona obilazila, lečila, negovala i na kraju, nažalost, pisala ono što je trebalo da se napiše kad oni preminu. Mene lično je lečila uporno, dugo i iznad svega davala mi snagu da se izborim sa svim. 30 godina tu smo proveli kako se lečim kod nje. Pa Mira, čini mi se da toliko mi je prijatna žena bila kao žena, a i kao doktorka isto. S njom sam kad sam ovaj došao, ja sam imao više me izleči, čini mi se lepim rečima, nego i tako smo se lečila me redovno i zahvaljujući nje, ja sam nekoliko imao neki trenutak, ona to mene na vreme otkrije šta treba i da se ja i sad dobro tu specijalisti obradili, ali zahvaljujući njoj ona je pronašla da mi treba neki lek za to. I tako, mislim, nema neka reč koja ne bi mogla da upotrebim lošu reč za nju. Ona je to samo da ja uzim men da ja pričam, ona je sa svakim tako Ja kad dođem kod nje, ona je svakog pacijenta znala, ne trebaju karton da otvara. Ona mene zna šta mi fali, šta naprijed treba da radimo i tako. Ja sam zahvalno njem i od više. I ne samo ja i moja kuća isti dola. I njoj Miri nije teško bilo i na teren da izađe kad treba. Jer majka mi još umrla, tako što odavno se upoznali. Tako sve najlepšo Miri, mislim. Pacijenti doktorke na selu Mire Bajić njen posljednji radni dan dočekali su sa emocijama. Kažu, bili su raspoloženi, ali i tužni, jer je njihova doktorka brinula o 1000 pacijenata, koliko je bilo i kartona. 30 godina medicinska sestra Violeta Petrović i doktorka Mira Bajić brinule su o zdravlju ljudi nekoliko sela. Ona je prvi lekar s kojim sam radila seoske ambulante i sve što sam naučila, ne samo o zdravstvu, nego i o životu, naučila sam od nje. Tako da mi je ona postala sve što imam u životu. Kako je izgledao dan, radni dan? Da li je bilo gužve, da li je bilo zastoja, da li je bila ambulanta pokrivena? I kada je bilo gužve i kad nije bilo gužve, mi smo sve odrađivali što se tiče pacijenti, nikad nisu trpeli, znači ostajali smo i preko vremena i sve što je trebalo da se završi sa pacijentima, mi smo završavali, nikad nismo nijednog pacijenta vratili, odbili, sve što je trebalo da se odradi, mi smo odradile zajedno. Sećanja na prvi dolazak doktorke Mire u selo Donje Grbice sveža su i kod pacijenata i doktorke Bajić. Doživela sam od mojih pacijenata najveću moguću čast što postoji za lekara, a to je da ga pacijenti ovoliko vole, uvažavaju i da mu prirede ovakav odlazak u penziju. Eto. Kako su protekle ove tri decenije kada ste prvog dana kročili u selo? Pa da vam kažem nešto, bilo je
teško, ali je bilo mnogo lepo. Prvo zbog toga što sam ja želela da budem lekar na selu. I odgovaralo mi je, volim, neizmerno volim selo, volim prirodu i želela sam da radim sama. Nije mi bilo teško da radim sama, a u stvari nisam bila sama uz pomoć mojih medicinskih sestara, prvo sestre Rade koja je otišla u penziju, zatim Vesne, Zvezdane i Violete. One su mi davale veliku podršku, imale su poverenje u mene, pa čak su mi govorili, pa doktorka, kad smo s vama, mi se ničega ne plašimo, imamo poverenje u vas. Zatim moji pacijenti koji su mi dali, toliko su verovali meni, toliko su mi ukazivali i poštovanja i ljubavi i brinuli su o meni kad je teško vreme, kad treba da se vratim kući, a nema autobusa. Imala sam veliku, veliku podršku od mojih pacijenata. Veliku. Kako ste prebrodili te 90. godine? Da vam kažem nešto, pa i to mi nije bilo teško. Nekako ovaj narod zna da se nosi sa životnim teškoćama. Nije bilo panike tu, nije bilo nekako, oni su radili, radili su svoj posao, radili su poljoprivredu i ja sa njima, pravo da vam kažem, nisam imala neki prevelik strah. Stvarno vam kažem, oni su radili, čak je bilo i komičnih situacija. Nismo teško prebrodili to, iskreno. I nekako smo imali osjećaj da nama neće ništa da se desi. Eto tako, tako je bilo. Tada ste bili mlada doktorka i bukvalno ste postali član porodice. Jeste, i tada. Još moram da pomenem jednog lekara koji je psihijatra. Bilo je mnogo teških situacija gde su ljudi bili pacijenti nepokretni sa teškim psihijatrijskim oboljenjima. Ja sam ga pozvala telefonom i pitala kako ja, jer je bio nedostupan pregled kod lekara specijaliste, on mi je dao uputstva, tako da sam ja mnogim pacijentima mogla da pomognem zahvaljujući njemu. I isto tako zahvaljujući farmaceutima s kojima sam bila stalno u nekom dosluhu sa specijalistima interne medicine Ljiljanom Kastratović i Marinom Mutavdžić, veliku zahvalnost im dugujem zato što su me one u svakom trenutku razumele da sam sama, da sam na selu i da mi je njihova pomoć baš neophodna. Isto tako i sa farmaceutima. Moram da pomenem, neka bude i reklama, apoteka Nana u Pivari, oni su mojim pacijentima izlazili u svako doba dana u susret. Kako ste tokom bombardovanja prošli period? Pa eto, ja vam kažem, tokom bombardovanja nije bilo neke panike, jer su ljudi... Imali ste donaciju? Da, imala sam donaciju, to sam već rekla, a da, to sam rekla prošli put, od doktorke koja je unuka moje pacijentkinje, imali smo ogromnu donaciju u lekovima, u instrumentima, tako da smo mogli uz pomoć toga da funkcionišemo kao jedan mali dom zdravlja. I njoj, i njoj zahvaljujem od sveg srca. S obzirom na to da su svi pacijenti vaši rekli da ste bili kao član porodice, izgradili ste jedan odnos pun poverenja i ljubavi, koliko ste vi, evo i kako ste doživjeli taj poslednji radni dan kad su se spontano ovako okupili? Da vam kažem nešto, bilo mi je divno, a u isto vreme i bilo mi je mnogo tužno. I sada mi je tužno što više nisam sa njima. Činilo mi se da sam mogla još dugo da radim, ali dobro, dolaze novi mladi lekari koji treba da ustupe, kojima treba da ustupi mesto. Pa nije mi lako u penziji, pravo da vam kažem, nije to baš prijatno, to je period koji mora da nastupi, taj period adaptacije od nekoliko meseci, da se čovek snađe nekako, da vidi šta će i kako će sa sobom. I evo, koja je vaša poruka za doktorku koja nastavlja vaš rad i za ostale lekare koji rade u seoskim sredinama? To sam rekla kad je bilo tog 17. augusta, kad su me stvarno ispratili, to sam rekla da je divno raditi na selu. Da ljudi na selu vam daju takvu podršku, da mislite da možete sve. Mislim, svakom želim da jedan period svog rada provede u selu. I neko vas je takođe podržavao
i imali ste pomoć i mesne zajednice, vozili su vas. Da, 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 Zoran Petrović koji me je 30 godina vozio i s kojim sam isto postala, koji je postao deo ove naše porodice i koji me je vozio i na terene bez ikakvog pitanja u zabačena mesta, bilo je tu i traktorom da se ide i po zaleđenom vremenu, po zaleđenim putevima, da ne mogu ni sad više ni da se setim čega je sve bilo, ali sve u svemu bilo je divno. Dirljiv susret brojnih meštana sela Gornje Grbice i doktorke Miroslave Bajić u današnje vreme je postao nesvakidašnji primer. Ohrabruje činjenica da dobrota, zahvalnost i saosećanje još uvek nisu napustili ljude.